Srećan rođendan. Hvala puno. Samo da se imamo. Zaista, predivno iznenađenje. Samo 26. Negde su jedna desetka zrna. Sakrili su već. 18 puta 2, drugo po dolazi. Drago mi je. Lepo. Prvo, hvala momčima, zaista su me prijatno iznenadili. To je samo dokaz kakva je atmosfera u klubu. Upravo tako. Da li ti to zaslužio? Hvala. Evo. Ja sam, ovo moj asistent. Dobro, zaslužio sam. A da, svi su momci stvarno ove divni, evo već, znamo se dugo godine u Piratu, zato smo jednostavno i ovde svi, zato se uvek rado i vraćamo. Tako da, ništa ovo nije novo, ali dobro, idemo dalje. Vidio sam danas, ja si poslao naravno čestitku, Novi Pazar poslao, dakle svuda gde ideš ostavlja za sobom jedan snažan utisak i to je ono što je bogatstvo u ljudima. Pa dobro, pričali smo i kad sam dolazio ovde, jednostavno svaki sportista u bilo kom gradu, za koji bilo klub da igra, mora da ostavi srce na teren, jer jednostavno ti ljudi se trude da obezbedete neke uslove. Tako da, eto, hvala naravno Novom Pazaru, kao i uvijek. Hvala naravno svima. Čekaj da tu rešavi ima svima. Svima koji su se setili stvarno za rođendan, stvarno sam prijatno iznenađen. Ja se nadam da će Pirot jednog dana ostati. U tom sećanju, ako te ne prevarimo, da ostaneš ovdje. Pa, nikad se ne znam. Pregovori su u toku. Je tako? Pregovori su u toku. Pio si vodu na Kruševici, isto. Jesam, ali nešto mi je. Morat ću opet idem. Ajde, čestito. Hvala puno.